kontrol A, crno. Ko zna šta ćeš ti meni unutra podvaliti, to sam ja oprezno da to zna. A ne, ne. Dobro, okej. Okay. A nema toliko promjena. A mislim, sitnica. Jako mi je bitno ono što sam ti rekao u startu. Jako mi je bitno. Mi smo unutra u... On nije ni... Dobro ti njega. Dobro. Okej. On je meni rekao Vlaković, ja gledam, ja sam izdavljio... Zna taj dio. I meni je bitno tih internih relacija, da to sve pogleda.